Ovako to zvuči kada svira virtuoz na harmonici Vlada Veselinović, koji je objavio svoju novu knjigu u izdanju Muzeja Ponišavlja. Vlado, hvala najpre na vremenu. Šta je ono što smo čuli sada? Koja je to melodija? Hvala vama. U pitanju je melodija koju sam zapisao u ovoj knjizi, u pitanju je kompozicija Jelena u ritmu 7/8. To je kompozicija koju gotovo svi folklorni ansambli izvode u koreografiji sa pirotskim igrama. I to je jedna od 30 ukupno kompozicija koliko je u ovoj knjizi, dakle, igre i pesme iz Pirota i okoline. To su notni zapisi za harmoniku, 12 tradicionalnih igara i 18 pesama, je li tako? Tako je. Tu su notni zapisi za harmoniku, što podrazumeva da je tu zapisan prstored za harmoniku, takođe i kompletna ornamentika, muzička, ulepšavanje, ukrasi, što u dosadašnjoj literaturi nije bilo zabeleženo. Je li bio izazov sada sve to zabeležiti? Ovako je to, rekao si, sada prvi put je to zabeleženo. Pa uvek je izazov kad radim nešto novo. Ovo mi je 14. po redu štampana notna knjiga, tako da sam se već bavio sa nekim drugim melosima Balkana, pa sam sad odlučio i muziku iz mog kraja da zabeležim na takav način. Koji je cilj? Pretpostavljam da će ovo značiti i mnogim instrumentalistima za budući rad. Da, naročito instrumentalistima, folklornim ansamblima takođe, mislim svi koji budu želi da tu muziku izvode na stilski ispravan način, sa ornamentikom i melodijskim šarama i sve što je potrebno da bi stilski bilo ispravno. Koliko ste dugo radio na pripremi ove publikacije koja je pre nekoliko dana izašla iz štampe? Da, radio sam kako sam imao vremena, u suštini od letos pa do sad, otprilike tako. I ovu knjigu izdao je Muzej Ponišavlja, Nenad Jovanović, kustos muzeja. Nenade, nešto drugačije izdanje od onih na koje smo navikli iz muzeja. Prošlu godinu ste završili sa izdanjem o starim pirotskim mehanama i kafanama. Tako je, posle izuzetno uspešne 2019. godine na polju izdavaštva, posebno knjiga o ćelimima, o mehanama i kafanama, na red je došlo i jedno izdanje koje pre svega ima ulogu da zaštiti nematerijalno kulturno dobro našeg kraja. U pitanju je knjiga Vlade Veselinovića. Muzej inače po prvi put izdaje ovako knjigu notnih zapisa, ali naravno mi se trudimo da sve što ima veze sa našom kulturom, tradicijom pirotskog kraja doprinesemo i zabeležimo i pomognemo da bismo što bolje sačuvali ovako i te pesme i igre od zaborava, tako da nam je izuzetna čast da budemo izdavači jedne ovakve knjige, jednog ovakvog dela koje sam siguran da će živeti i biti dosta i čitana i vežbana i svirana u narednom nekom periodu. Na ovaj način praktično smo otrgli od zaborava mnoge pesme i igre iz ovog kraja. Očekuju nas i nove izdanja što se tiče Muzeja Ponišavlja, za jedno ste konkurisali kod Ministarstva kulture? Jeste, to je, konkurisali smo kod Ministarstva kulture, u pitanju je su spisi, odnosno zapisi i dnevnik iz Prvog svetskog rata, to je i tako istorijska tematika, naravno, pored toga smo konkurisali i na polju infrastrukture, ali više o tome bit će reći naravno posle izlaska rezultata. Hvala na ovom delu razgovora. Još jedno pitanje, Vlado, za tebe. Koliko će ovo značiti deci koja počinju da uče da sviraju harmoniku i koja pohađaju muzičku školu? Pa meni je cilj da našu balkansku narodnu muziku zabeležim na što ispravni način, onako kako se svira. S obzirom da literature za balkansku muziku i nema toliko, ne znam, recimo, klasična muzika je većinom zapisana notama, dok narodna balkanska muzika, mali deo, mali procenat je zapisan, tako da
nadam se da ću s ovim da doprinesem razvoju i širenju i da se što više te melodije sviraju ispravno na harmonici i na drugim instrumentima. Kakvi su planovi za dalje? Planovi, pa verovatno isto neko notno izdanje, pošto sam krenuo sa notnim izdanjima, kao što rekao, ovo je 14. po redu, tako da sigurno bit će još, kao i autorski CD-i. Jedan smo imali prilike da čujemo i da vidimo promociju pre par godina upravo ovde u Muzeju Ponišavlja. Da, to je bilo pre par godina, to je bio moj prvi autorski CD, nakon toga sam izdao i drugi, 2018. Sad takođe spremam neki CD, to o tom potom. I to će biti povod da se vidimo naredni put ovde isto. Naravno, naravno, sa zadovoljstvom. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Nenade, nešto si teo da... Ja bih htio samo da dodam da ovu knjigu, kao i druge knjige koje su izašle u izdanju Muzeja Ponišavlja, svi zainteresovani kupci i čitaoci moći će da nađu na narednom sajmu knjiga. Naravno, muzej kao i svake godine imaće štand na Pirotskom sajmu knjiga, tako da vas očekujemo i tamo. Dakle, od 18. februara Salon knjige i grafike u Pirotu, 21. sajam, a tamo će biti predstavljena i izložena između ostalog i nova publikacija Muzeja Ponišavlja.